Pa poželit ću blizance za početak, pa posle nek nastave samo tako. Recite mi, kako ćete se provesti večeras i da li ćete otpevati neku pesmu? Sigurno da. Aleksandra to zaslužuje i dobar je drug i dobar kolega i privatno smo jako dobri i sarađivali smo više puta i tako da zato sam i došao. Da li ste neki poseban savjet dali, s obzirom na to da ne znam da li ste bili super dosta mlađi, da li ste neki poseban savjet? Pa nema šta, nek bude kako zaslužuju, a zaslužuju da im bude mnogo lepo i nek budu srećni. Da nekada je ljubav prema da pobedi kao im biti ovaj. Uvek. Da li radite nekim novim projektima, šta novo možemo da očekati? Biće vrlo brzo. Možda i album ceo ovih singlova što sam radio do sad, pa da zaokružimo ovu. Biće još nešto novo i da zaokružimo jedan dobar album. Ali ne vezujem se nešto za vreme, ali vrlo skoro. A neki duet? Verovatno. Sa kim ćeš nadao što radite? Ne. Možete malo da nam otvori na ženski duet ili... Pa, muški duet. Znači, vaša predivna supruga uvijek sa vama. Da li je teško zamisliti neki događaj da ona ne krene sa vama, koncert, veselje i slično? Pa, mi smo, meni porodica živi u Austriji i onda silom prilika i nije često sa mnom na ovim proslavom i tako dalje, pa onda kad dođe ovdje, onda me pita, a moram li ja da idem? E, moraš. Sad moraš. Kad si tu, moraš. Koja je tajna samo za kreni predstav dugogodišnjeg uspješnjega? Pa rekoh malo pre. Ljubav, razumevanje i kompromis. Hvala vam mnogo. Hvala.